Jevrejima 13. glava. Posebne napomene. Bratoljublje neka ostane. Gostoljubivost ne zaboravljajte, jer su neki njome neznajući ugostili anđele. Sećajte se sužanja kao da ste s njima svezani i onih koji se zlopate jeste i sami u telu. Svi da poštuju brak i bračna postelja da bude neokaljana, jer Bog će suditi bludnicima i preljubočincima. Ne budite srebroljupci, budite zadovoljni onim što imate, jer je on sam rekao, nikad te neću napustiti, niti ću te ostaviti. Zato možemo slobodno da govorimo, Gospod je moj pomagač, neću se pobojati, šta će mi učiniti čovjek? Sećajte se svojih starešina, koji vam propovedaše reč Božju, gledajte na svršetak njihovog vladanja, podražavajte njihovu veru. Isus Hristos je isti, juče i danas i do veka. Ne dajte se zavesti različitim i tuđim naukama, jer je dobro utvrđivati srce blagodaću, ne jelima od kojih nisu imali koristi oni koji su po njima živeli. Mi imamo žrtvenik od kojega ne smeju jesti oni koji služe skiniji. Jer se telesa životinja, čiju krv prvosveštenik unosi u svetinju za grehe, spaljuju izvan okola. Stoga je Isus, da bi osvetio narod svojom krvlju, postradao izvan gradskih vrata. Izlazimo dakle k njemu izvan okola, noseći njegovu porugu. Jer ovde nemamo trajnog grada, nego tražimo budući. Prinosimo dakle stalno njegovim posredstvom Bogu zahvalnu žrtvu, to jest plod usana koje ispovedaju njegovo ime. A dobročinstvo i održavanje zajednice ne zaboravljajte, jer se takvim žrtvama ugađa Bogu. Budite poslušni svojim starešinama i pokoravajte se, jer oni bdiju nad vašim dušama kao oni koji će za to odgovarati, da oni to čine s radošću, a ne uzdišući, jer vam ovo ne bi bilo od koristi. Molite se Bogu za nas, jer smo uvereni da imamo dobru savest, kad u svemu želimo da se lepo vladamo. Utoliko više, molim vas da to činite, da bih vam brže bio vraćen. Molitva. A Bog mira, koji je krvlju večnoga saveza izveo iz mrtvih velikog pastira ovaca, Gospoda našega Isusa, da vas usavrši u svakom dobru, da činite njegovu volju, da on čini u nama ono što je ugodno pred njim, posredstvom Isusa Hrista, kome slava u sve vekove. Amin. Završna poruka, pozdrav i blagoslov. Molim vas pak, braćo, primite ovu poučnu reč, ja sam vam naime ukratko napisao. Znajte da je naš brat Timotej oslobođen, ako uskoro dođe, s njim ću vas videti. Pozdravite sve svoje starešine i sve svete. Pozdravljaju vas braća iz Italije. Blagodat sa svima vama. Amin.